to je sve neko bilo. Ja više oni svjetlije, ali ima grivo ovako neko. Ovo smo dobili jako. Aha. Ovdje, muslimane. To, ja. Čekaj, to su mene sjaniške? Sjaniške. Aha, vidim da je baš po ovome i ovom krupu. Februarsko jagno. Da. To od Novog Pazara, tamo je sjanica neko mjesto. Pa sjanica. Sjanica, znači. Baš lepe. Pa on se ne može zadrži, ja kažem, ne može mu da račun. Ovaj, sad je ima jedan je iz Žavlja, Stene Gore, ovaj. A oni su, kupili smo ti mi negdje u ovoj Poljaljeva, te dviske, kupili valjda tri one ili dva, ne znam ja. A oni su drugačiji, ovi su bolji, viš kako su. Ovi su bolji, ja, vidi se. Pa mi smo znali tad. I ovo je stvarno ovaj... Ovo je, mi smo znali tad. Jako ne budu dotirali skoro. Ma ja kažem, sjenička ti je, to je redko da možda dobiješ trojke, na primjer. Jedno dvoje, jedno dvoje. Da, da, to je teško s njima. To ja. Holi. A repovi do zemlje ima? Ja vidim. On je došao u auto svezan od sjence. Kolima, bez auto prikolice? Ovako u gepe? Bez, ja. U ljudi, rekao da vi ste se... A koji auto bio? Ne znaš, karavan neko je? Koje, da ne znaš. Da, da, malo auto bude. Evo, čuješ, kolima ga do tebe? Mislim, mam je dotrali ovo, bolna. U gepe? Koje je auto bio? Kratko mora, malo nešto. Kako, ono, kako su tu nas treba... Pa su jedne noge samo, šta će... Kilometri su... Da, da. Ništa mi nisu to... Ovo je auto prikoli. Jebile! 8 jagnjata bilo od jedna oca. Ovo je ovo što je. Ti imaš nikad i ovdje kruč? To pa? Daj da ga živim. Gdje je bio kruč, sad sam tu u korovno. Moj zagan je napravio da. Ako ga nisu, e pa kaj što je. Vidim kolje, tako je! Ako ga nisu, on nije. Tako je! Sve tamo mnogo, sve to posto sam. Ajde, ajde, ti malo pogledajte malo i gore. Aha, evo. Aj, gore ima nešto ovdje. Evo ga, Aleksa, tu. Nema za vas, ali... Aha, da, ovako. A? Ajde sad! Ovo se malo pogledate, ove su na parenju gorda. Da, da, nema šta, domik je najlepši od ovih ovam ovaj. Pa da. Ja da vidimo koji je broj, idem ja oko celja da izvadim bilet. Vi sjećate, ovdje popijte kafu. Ja kaže ti meni, ali nije problem, to dođu mi sutra, prešutra, da ja tebi platim ono sve. I nije to, što mi je problem. A ja mu, ne bi ga nosio u gepe, on da, misli da dolazi s auto pri kolicu. Ja mu kažem, nije baš put mali. Jo, kako hođeš? Ja da se ja pitam, ja bi ga tero kolio. Ma gdje bi ga tero kolio? Ej, kole se sve ovo znovu na pare. Ima samo dvije krupe. Ali to
da li su bile, pa više su bile ili više na trafim. Ovo je bio krupan što sam uzeli. Pa dobro, vi ste se rađili zajedno. Zato je i krupan ovo. Uvijek ostane i nama nekoliko šilježica i... Nisu krupno, ono, ovce 40 kilo. Ovce? Pa da. Ovce je 70 kilo. Pa to. E sad ove što su od onog ovna, one će budu malo krupnije. Sigurno. Malo krupnije. Ovno, ove su dobri ove. Šta? Ma ovnići, nema šta. Hrani, hrani, dobro, hrani, da nema, da hrani nema ništa. Kod mene je došao čovjek i drži ovdje Franci Mitterberg, on se čudi kako kod mene pune jasle, on kaže baci, nema ništa. Po cijel dan kaže da je bacaš, kaže no sto prazno. Kaže kako kod mene nema, on čovjek vidio i gleda, ne veruje. Kaže dasku, u polome. Jedan. Jedan? Ja sam Stevan. Ne, on je Stevan, ja Nenad. Kada vidiš ove, je da je bilo došto. Ja odljavljali se, ja ne mogu više da pa. Čekaj, to su isto te engleske. Ja, ove su četiri od ovo je kam forest. Pet. Da, četiri. Kam forest. Ova su... nema papira ovca. Ovo ti je pašna ovca, ovo ti je za planinu ovca. Ovo jednu je uvezno. Ona nema i pravno subvencije. Nema. Te, znači, ima i ovnih sastavio da pare. A imali smo više, prodali mi. Ima čovjek iz Požega je došao, imam, kaže, ispašu. Milina Božija, pustim cijelo leto i divota Božija. Prvo uzio Ramonovsku i neće da gaje. Ne mogu, kaže, da je obilazim da ovako danako uzme njih. Ali one do dvoje, najviše. Teško jagnje mu je, teško jagnje. Razvijane, nema šta. Jagnje dođe do 40 kilo za čas, kod kuće. Znači, koji je mesa folk, razvijane su... Ođe brzo. Ono je jagnje od 5-6 kilo, evo jagnje. Ja imam samo tri ovce, da ti kažem. Ja, pa čekajmo. Samo za lične potrebe i uzmem tako ovno godišnje od njega za parenje. I, znaš, ovo je brzo se to nakoti, ako ćeš više. Ide to, brzo, ne boš. I sad još koji neki dan, malo, dosta su ovdje na parenju, treba da se... On obično od januara najčešće se jagnje, kod mene uvijek bilo od januara. Pa ti jagnje se imamo nešto, ali to je van sezonsko. Svetrali ovaj zubar. Da, oko 150 imate otprilike ovaca. Pa ima. Tako nešto. Ajde. Pa kako ti volja, to će da teraš ga tam teraš, jel da dođeš kako god. Ja iskreno ti kažem, ja sam došao da pozdanim kod tebe i da pričim pare na neku stranu. A, da ne podnosi pa. Samo teško ti je stinao. Pa more čovječ u bunker sam bori zadnje sedište, nije to more, ovanje to, nije to more, ne znam koliko more. Postrali smo i policiju na dva mjesta. Pa nekaj sad. Ne, nas ustavili oni. Kakav policija, ma šta će policija to? Mislim da ne bi kazali ako ovo. Čega more? Pa ne znam ja, ne znam kako je. Čega sam, zbog čega? A zbog čega? Pa. Ne kazali. Da, da. Da provozimo životinje. Ja ne znam to da znaš da li dozvoljeno, iskreno, ja ne znam, on kaže čuo da... Ovo je dosro iz Sjenice i Ravlja, Crna Gora, gdje je dosro u bunker. Ha? I to onog velikog s rogovima onoga. Ovaj, more... Ovo je od osera u Zajača, tek, ovaj, bunker. Nisam bile, tvađa, ni tri. Čekaj, da li ovaj... Ono moj je tam. Tako je. Da. I na desnoj strani ima malo beline.
I na rep ima belo, već na vrhu. I na repu ima belo. Ajde, viško. Ja su dobra banja, vidiš. Ne, ne, ona je onaj višak i onaj dole dobar. Ne, ne, onaj belje lepo. Ovaj samo nekako već izgleda kao nekako, kako da kažem, ozbiljnije, kao da starije. Pa taj nekako izgleda. A jo, takva je, takva građa. Mada to i nema veze toliko do grive za podnu, sigurno je to. Nego tako i su. Onog si posao ženi, ono tamo. Jesi slikao mu broj, jesi? Nisam. Slikaj mu broj. Da znamo koji je. I zovem se odmah pedigre, oni imaju pedigre odmah. Pa, ne u mene. Ono, ono, tam, ono tam stran, ono tam, da ovdje je levo. E, to se. Vidi li se broj? Dve osmice, 389. Evo. Ne baš samo da spremam za priplat sad već. Ko? On. On mogu da pare vrlo da ono može. No i sad ne treba za priplat. Sada ti kažeš. Brano je taj ovaj pored njega su malo najlepše, te dva. Znači taj beli. Ovo je posećeno pančet. Ne na pančetu, na Ferdinand. Na Ferdinand, ja. U nolog umog ovog posećen. On je isto bio ovako siv. Zato on je bio bes. Možda i teže od onoga ovako na... Hm? On je možda i teže od onoga, taj beli. Bre, vidi ti kako žena kaže šta je se to. Ne može se odlučiti. Ba evo poslu žene sad sliku pa će... Čekaj, on je došao, nije došao žena bre. Sad ima žena da kaže. Pa. Ženi ne smije gledati. Prosti sa ženom da djeme. Šta kako žena kaže? Pa tako je, tako. Dogovara se, nema. Bez dogovora nema ništa. Pa dobro da je ona ovo pa u redu, ali na slika je... E, pa drugo je na sliku, ja, drugo je slika, drugo je slika. Je slika. Ajde, da je ovo pa ni pa ja, da li... To je koji kola vidiš na sliku, ono se lepo ne sliko uživo. Ja, ne, ne mogu ja ničem. Tako je. Pa, najbolje je da se vidi, očima. I slika, slika, prije se slika, slika, ali... Ovaj će bude širok, ba, bude ovakav. Kako je? Kako je volimo? A mi smo sad pustili gori, jer jedno, dva, koliko uparenje? Pa je spare. Pazi sad ovo, da ovaj beli ima grivu košta, ovaj, on mi bez njega ne bi razmišljao. Pa da, on ima samo dole. Ma nema on dole. Ja, nema koliko dole. Samo dole, da, nema. Ja. Ovo ima bude kalab. Mali mogrt. Pa taj i onaj unutra isto. A to ti je sastijek skoro? Ovi? Aha. A ovi koliko ima? 4 mjeseca, a? 3 mjeseca, koliko ima, kako su ovi stigali? U teško. A ovo kad je bio, u augustu?
Ja. Vidiš, jedan je došao da kupi, samo hoće ovoga. I hoće njega, i ostalo doće njega. A on hoće što on ima neku liniju, oni su... I šta da kaš to? Ko je oro svako, ima nešto što voli. Ja. Pa čega je prijatelja, i male oči je bebe krutio me. Još nije bio, nije nešto, bio bolestan nešto. I je bolje za tebe, ko sam. Da, pa da, dobro, nije bolje, ali prijatelj smo mi dobri sa tim čovjekom, znaš. Da. Jer sve on to zna, on je čovjek, da smo mi leša, ali išao i on u Češku i tamo je ga odvojio. I on se malo ovo nešto... A njemu treba ta linija, vjerovatno, razumeš? I zato, pa popravit će sun, more. Možda on sad nešto ga zakačilo, pa... Eto Darko. Ja. Darko pusta upašom, pa pusti njega da šeta i da jedu pase, bit ćete drugačije. Evo majke što ovaj skino, minju švijen. Ja skino? Minju švijen. Ovoj. Čip skino. Da ima samo čip skino. Ja, čip skino. Čip mu i ne treba. Sačuvaj se Bože, i naši skidaju, ali sad, a tu nisu češki prije skidali ovako, šta su sad, markice loše. Ovi su ovam dobri, ovi iće, kako se joj, ovo. Griva, griva će, griva će, on dobro će ostavati. Hoće se više sviđi. A, pa ajde vidi. Ajde, evo da pijemo kao da sedne i rakiju i... Žena dođe na posao i neka... A ne, ona je na poslu sad, pa da to nije mogla da mi izgovori, ono da vidi sliku. Pa sad će da pogleda, da vidim sliku, pa će da javi. A jes ti ovako predviđu neki broj? Evo ga, pa ovaj. Pa ja da pitam, ne voliš. Ovoga. Da, sliku sam. Ja. Ovoga. Ovoga. Kako? 883, 89. Da. Čekaj, ima ko mene, ne mora peći. Aj. 2, 8, 3, 8, 9. Ja, ajde. Da pitam koja je... Evo, onaj prvi mi se sviđa i to su meni. Koji? Onaj vnutra. Aha. Ajde. E, znaš. Džani, se isto sviđa, onaj vnutra. Naš. To je meni. Jel? Da. Ne kažem da, nije vaš, nije ono. Pa sve je vaše. Pa ja. Koje god dođu. Ja. Pogledaj, još je narka. Ne, nema neko dostavio, a inače mi rezerviramo u tome radi. Imaju dva vrata, znaš. Tu, ti ostaje tu dvojka nama, tako. Ako bude taj, ima više izbačeno isto vrata. A nije. Bude. Onaj. Ovaj ima brat. Ovaj. Ja mislim da je ovaj. Da. Da. On ima i, da, ima i dužinu, ima i... Ovaj je iz petorki. Rodila je... Ovo je rodila svi petromuška vrata. Evo ti, od dana. 3, 2, 7, 9. On je zadnji četiri. Ovo je
Mo ja mislim da nismo njegove, ne? Ovo je On je kone dulog svinja, pa sad će. Pa sve krivine. Jeste, radi nas 20 km od nas. Milan Nikolić. Milan Nikolić od nas. Dete, ovi od njega. Iz Radenca? Aha. Velike bale od njega. Tete mala, ajde da vidimo te pedigrede, da vidi ona. Šta će da vidi? Onda vam kažem broj.